Ćao, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, a moj današnji gost je Dejan Manojlović, koji je čak 4 puta bio učesnik na letnjem work and travel programu, prvi put u Severnoj Dakoti, a preostala 3 puta u državi Maine, i ovo je njegova priča. Dejane, dobrodošao. Bolje sam našao. Otkud Amerika? Pa, otkud Amerika? Još kad sam bio klinac, sanjao sam o Americi, plus 2000, ne znam, treće, četvrte, najbolji drugar iz osnovne škole s kojim sam sedeo u klupi je otišao za Las Vegas, tamo je već 20 i neku godinu. Kroz, njegovo odrastanje, tamo sam ja nekako odrastao u tu Ameriku, zavoleo pre svega Vegas, celu Ameriku, i onda sam tražio način da odem, da vidim, da ispunim neki svoj san. I 2012. godine sam uspeo preko work and travela, naravno. To je prvi put kad sam išao, 2014. drugi, 2015. treći, 2016. četvrti, to je 4 puta sam išao kao J1 student, a 2017. Novu godinu sam tamo proslavio u Maine-u, tako da eto, to je vrlo onako ukratko neki period mog boravka tamo. Ajde, krenemo odmah s tom pričom, prvi put u Americi, prvi work and travel, išao si preko koje agencije? Work and travel ovde iz Novog Sada, išao sam u Severnu Dakotu. Šta ima tamo? Šta ima tamo? Pa nema ništa. Šalim se, naravno. Svaki state u Americi je priča za sebe. Znaš, sam bio si, tako da nema šta mnogo tu da pričamo, ali Severna Dakota kao Severna Dakota je mesto gde jednostavno upoznaješ neke stvari, onu pravu Ameriku, ona je, što bi se reklo, hillbillije. Koje ne možeš videti u Kaliforniji, Nevadi, na Floridi, na Havajima, u Aljasci, na Aljasci. Tako da jednostavno jedno lepo iskustvo, voleo bih ponovo tamo da odem da vidim te ljude sa kojima sam proveo tih 5 meseci, čini mi se koliko sam bio tad tamo. Tako da lepo iskustvo i svakom preporučujem, kogod se neće da li da ide na work and travel, jedno veliko da, jer se neke stvari tamo nauče, spoznaš sebe, vidiš da nije život tako lep kao što se prikazuje na filmu ili na TV-u ili u nekim emisijama, bukvalno osjeti se Amerika na svojoj koži. I što ti si kao pogotovo bio tamo u tom Midwestu, gde je drugačiji život nego na coastu, gde je... Pa da, to je centralno. Ja sam bio nekih, Minot je, ne znam, nekih 50-ak milja, čini mi se, od kanadske granice. To je onako baš centralno. Ti si baš bio u Minotu? Da, u Minotu sam bio. Trebali smo zapravo u Dickinson da idemo. Kad smo sleteli u Bismarck, samo su nam rekli, ej, ne idete u Dickinson, otkazano vam, idete u Minot. Ono su je u fazonu, ok, šta sad, mislim, nećemo se vratiti zbog toga kući. Tako da, bili smo tamo, nas, čini mi se, da li 6 ili 8, ne mogu da se setim. Živeli još sa par Tajlanđana, radili u Wendy's-u, tako da jedno lepo iskustvo, zaista. Jesi putao te godine igde ovako posjetio? Jesam, te godine sam prvi put otišao da posjetim tog drugara iz osnovne škole, otišao sam u Las Vegas na 6 dana, čini mi se. Sad sam još imao, još uvijek nisam imao 21 godinu, tako da nisam osjetio čari Vegasa, ali smo se super proveli i te godine samo sam toliko putovao, već narednih godina sam, ukupno sam, mislim, nekih 15-16 stateova obišao, ali te prve godine samo 3, jer smo pri sletanju u Ameriku iz Evrope, sletali smo u Chicago, imali smo 18 sati layovera, hotel nam je bio obezbeđen, tako da smo prespavali u Chicago, ali pošto smo došli već kasno popodne tamo, nas samo trojica odlučilo da skoknemo do grada da vidimo šta je. U tom momentu sam nazvao Charlesa, koji je tad bio u Americi, pošto sam ga poznavao iz prethodnih godina. I onda mi je objasnio kuda da idem, kako doći zapravo do centra grada. Tamo smo proveli bukvalno celu noć do 2-3 ujutru, nazad se vratili ujutru, let za Bismarck u Severnoj Dakoti, sleteli. Tu bili neka 4 meseca, čini mi se, 4-5 meseci. Znači, ovako ti je Severna Dakota skroz okej za sezonu? Pa vidi, mislim, nije okej u smislu, nema mnogo stvari, hajde, nisam bio u drugim gradovima, Minot nije mali grad, ali nema nekog provoda, nema nešto, nema zanimljivih stvari za mlade ljude, ali da se zaradi, može.
ali kažem opet, ja sam doživeo to neke stvari tamo, ono, bukvalno šetam ulicom, pričamo srpski, priđe nam lik i opomene nas da moramo da pričamo engleski, jer je to Amerika i kao Americanize, ako nećeš da uđeš u neki problem, mislim, ali meni to sve bilo onako zanimljivo, klinac 20 godina, ono, sve olako shvataš, tako da... Da, prvi put vidiš hillbillije i... Pa da, mislim, nije to ono hillbilly kao sa TV-a, sa šeširom i, ne znam, onom slamkom u ustima, ali to su ljudi, ono, hardcore Ameri koji jednostavno, bukvalno meni kad je prišao, ja sam bio u fazonu, čoveč, ovo je, ono, freedom country, mogu da radim šta hoću, kao ne, kao ovo je naš grad. I posle kad sam pričao nekim drugim Amerima, lupam iz Maine-a, iz Nevada, Kalifornije, oni su se smejali jer, ono, bili su u fazonu da toga nema tamo. Ali okej, bože moj, mislim, iskustvo više. Ajde, pređem sad onda na Maine, na glavnu priču ovaj podcasta. Pa da, Maine, bio sam u Kennebunku, zapravo to je bukvalno granica između Kennebunka i Kennebunkporta. Grad koji je, mislim, grad, to je selo, izuzetno skupo, gde uglavnom bogati dolaze, žive takođe bogati. Čak porodica Bush ima tamo svoje imanje, pa leti su u Maine-u, jer je dosta prijatnije nego u Teksasu, pošto oni iz okoline Houstona u Teksasu. Zimi su u Teksasu, tako da sam ih često tamo viđao i imao prilike da spremamo hranu za njih, ali to ćemo kasnije, jer te prve godine sam bio samo kao pomoćnik u kuhinji, gde sam imao samo taj posao, jer sam imao mnogo overtime-a. Prve godine sam negde oko 85 sati radio nedeljno, plaćen mi je bio overtime. Tada je bilo, čini mi se, nekih 8,5-9 dolara osnovna satnica i overtime, zna se, 50% na osnovicu. Sva sreća što živjeli smo jako blizu, možda 100-150 metara od posla, tako da tamo tek nema ništa, jer je bukvalno selo, sve je strašno skupo, ali se može zaraditi. Mislim, ko hoće da radi, mogao je da zaradi baš fino. Kako ti bio smeštaj tada? Tad super velika kuća sa jedno 6-7 soba, po dva kreveta u svakoj sobi. Kuća, inače vlasništvo, zapravo je vlasnik kuće i tog posla gde smo radili isti čovek, tako da i nije nam nešto mnogo ni čak naplaćivao, bila je starija, ali posle je ta kuća izgorela jednu zimu, pa su renovirali, napravili novu, tako da na kraju je maltene bilo kao hotel, tako da super iskustvo, rado bih se vratio tamo da vidim sve te ljude. Ti si sledeće godine isto došao na isto mesto? Tako je, znači sledeće godine isto, prve godine si išao preko Work and Travel agencije, druge, treće i četvrte godine sam išao preko Experience-a, gde sam, poznavao sam neke ljude koji su tada radili Experience-u i jednostavno su mi rekli da imaju posao gde je malo manja satnica, tih 8,5-9 dolara čini mi se po satu, ali da je overtime sigurno, 100% zagarantovan, gde sam ja bio ako je tako, pa bolje da radim na jednom poslu nego da putujem na drugi posao ili ko zna da li ću ga naći, pošto je prilično malo mesto, taj Kennebunkport. Ali jednostavno odlučio sam se, rizikovao sam i debelo mi se isplatilo. Tako da jednostavno druge godine sam došao tamo, dobio odmah povišicu jer sam se vratio unapređen, gde sam radio uz menadžera restorana sve vreme. I tu nam se desi jedan peh, jedan incident, pošto smo mi dnevno kuvali oko 500-600 jastoga, ako ne i više. Kad smo ih izvlačili iz tog bazena, koji je bio, dva bazena su postali, jedan dole, jedan gore, taj na spratu, obojica smo pali sa 2,5 metra, on je slomio ruku na više delova, ja sam bio bez svesti možda 20 sekundi, ja sam skroz ok bio. Došla policija, došla ambulanta, pregledali mi sve ok, on nije mogao nastaviti, ko će da ga zameni, jedini sa iskustvom sam bio ja, tako da sam ja preuzeo to radno mesto njegovo, da budem zapravo neko ko vodi ceo restoran, znači od trebovanja do maltene brojanja pazara. Što je vrlo čudno da je jedan Amerikanac gazda prepusti sve to jednom J1 studentu, ali eto, mislim, imao je poverenje u mene, tako da i hvala mu na tome, tako da eto, ta druga godina je bila prekretnica za mene, tu sam mnogo napredovao i što se tiče plate, treća pogotovo, četvrta, da ne pominjemo, tako da jednostavno, ja sam se zadržao na tom mestu i
dobra stvar u celoj toj priči je što kada se vraćaš non stop na jedno isto mesto, poznaješ ljude, ideš na provereno, svaki put kad se vratiš imaš povišicu, tako da jednostavno, i sve moguće benefite. Ja poslednje godine, na primjer, nisam plaćao housing uopšte. Imao sam auto, nisam razmišljao o gorivu, tako da još sam na kraju dobio par hiljada dolara bonusa, koje nisam ni očekivao, ali eto. Wow. Da. Ali se i radilo, na... mislim, to, izvini sad što sam te prekinuo, ja sam radio između 100 i 105 sati nedeljno. I spojio sam 100 i neki dan bez dana slobodnog, tako da... Video je taj Steve, koji mi je bio ovaj nadređeni, da jednostavno kidam i da želim, zato sam tamo sam došao, mislim, da zaradim i da se vratim ovde i da ovaj, da mogu sebi da uživam, da uložim u nešto i tako. No sad se teo reći, uglavnom kad se vraćaš na isto mesto, već drugi, treći put, peti put kad dolaziš na isto mesto, opet već poznaješ sav posao, unapređuju te već ono, automatski, imaš veću satnicu i sve to, tako da tako skroz bude drugačije nego kad. A to je velika prednost kad se čovjek vrati na ovaj isto mesto. Velika prednost za to jeste, za da to napredovanje, ali opet recimo s druge strane da si išao na više drugačijih mesta, pokupio više drugačijih iskustva, recimo. Apsolutno. Ali se ne bih morao dokazivati svaki put. Ja sam bio, vodio sam se, ok, na kraju ću putovati posle svake sezone i videti neka mesta. Ok, neću biti par meseci ovaj, na tim mestima, ali opet vidjet ću ono što budem želeo. Tako da meni je bilo cilj da jednostavno što više para zaradim, što više donesem, gde sam ja te pare uložio. Tako da ovaj, jednostavno... Ja mislim da sam za sebe najbolje uradio. Ne bih ništa menjao. Sad da mogu, ne bih apsolutno ništa menjao. Kako si rekao da ti se dopala zarada te godine? Pa, zarada je bila odlična. Ja sam, ajde, ne bih sad pričao o cifri, ali sam tih godina, svake godine sledeće sam postavljao novi rekord u Novom Sadu, a mislim i u Srbiji što se tiče zarade. Ali jednostavno nema ovaj... leba bez motike, što bi naš narod rekao, jer ne može neko raditi 40 sati da očekuje ne znam koje sume da zaradi. Ja sam se kidao tamo 105 sati raditi 3 meseca za redom, 4 meseca za redom. Poslednje godine sam ostao bukvalno do kraja. Čak sam i produžio vizu, tako da jednostavno to je bilo kidanje od 5 meseci, gde sam ja možda imao za tih 5 meseci, ja te nalažem možda 20-ak slobodnih dana. Pa to je kad uletiš u mašinu pa radiš. Tako pa je. Ceo sistem samo te vodi i to je to. Sistem te melje. Pa, Amerika. Da, Amerika, pa standardno mislim. Kapitalizam to ono, teški kapitalizam, da. Pa ne. Ta putovanja te godine, gde si još putovao? Pa svake godine sam se vraćao u najbolji grad na svetu, to je Las Vegas. Sad si mogu da piješ i da pa provodiš. Da. Da, ma nije, čaj. Nisam ja. Ja sam izlazio, ovaj, malo sam nešto kockao, možda 50-100 dolara, ali ja sam se vozao po gradu... rentao sam, naravno, koji svi ode tamo, Mustanga, Cabrija, pa sam čak uzeo jedan dan, dva dana sam zapravo Ferrarija uzeo. Ima se, može se. Pa, radilo se. Pa. Ne, ima se, može se. To je od onog bonusa što sam dobio na kraju, što sam ti rekao. Rekao, ajde, došlo, palo s neba, pa rekao, ajde, neka ode tako kako. Jednostavno, imam tamo drugara iz osnovne škole, upoznao njegovo društvo, još neke Srbe upoznao tamo, tako da zaista, ja kada odem tamo, bukvalno imam jedno 7-8 ljudi sa kojima nađemo se prvo večera, pa onda idemo do grada. Tako da, i svako, mislim, ono, nije da se svakodnevno čujem sa njima, ali čujem se jednom nedeljno sa svima njima, tako da lepo iskustvo, a naravno iz Vegasa je, ne znam, 5 sati odatle Los Angeles, nešto dalje San Francisco, pa sam bio u Arizoni, dole smo se spustili, mislim da je New Mexico, tako da super iskustvo, zaista. Putovalo se, vidim, da, baš dosta. Da, putovalo, onda sam otišao kod sestre u New Jersey, pa sam onda do New Yorka, pa onako, mislim, ajde, New York kao New York, bio sam tamo par dana, par puta takođe, ali ipak mi je zapadna obala onako mnogo, mnogo, mnogo draža nego istočna. Pa ćemo pređemo još na treću godinu. Treća Maine. Godina, isto Maine, bože moj, maja sam otišao, kao i svake godine tamo polovina maja. Bukvalno otvorio restoran i zatvorio ga krajem oktobra i onda ide ribanje nekih 10-ak dana. Te godine sam takođe isto produžio vizu. Tako da, opet ista priča. Vegas,
I, klasika. Pa klasika, jednostavno. Da ga se posta kao druga kuća. Pa, poprilično, da. Imao sam priliku da ostanem tamo, i, ali jednostavno, ne. Ipak je ovde moj dom, tako da jeste druga kuća za, neki, za, za možda mesec dana godišnje da se ode tamo da se uživa, ali ipak od, ovde su moji koreni, tako da ovo je moja jedina kuća. Posle Vegasa si još, još negdje išao te treće godine? Te treće, opet New Jersey, New York, i ja mislim da je treće godine to bilo to. Četvrta godina, isto sve. Maltene, copy-paste, da, s tim što sam posle opet letao za Chicago, bio sam do, do St. Louisa, tako da video onaj njihov prepoznatljivi simbol grada, tako da onako, lepo iskustvo. Što bi rekli, kao prolazi između istoka i da, zapada. Da, tako je, pa zato što je St. Louis na, na, na dva state. Tvoje neko iskustvo, iskustvo sa viziranja tih godina, da li si imao možda nekih poteškoća, nekih sumnjivih pitanja na, o ostanku i slično, kako ti je ovaj... Pa vidi ovako, ja sam 4 godine išao kao J1 i 2016. sam dobio turističku vizu i tad sam mnogo godinu tamo slavio. Ništa ovih godina, pošto sam bio student prva, druga, treća, četvrta godina, standardna pitanja, koliko imam položeno ispita, šta planiram, čim planiram da se bavim. Bukvalno, viziranje je trajalo, zapravo intervju u ambasadi je trajao, kad sam bio student, to je za J1, možda 2 minuta. Poslednje godine kad sam uzeo tu, ovaj, aplicirao za, za turističku vizu, je trajalo, da te ne lažem, 30 sekundi. Ja sam došao, rekao da hoću da idem da vidim tamo prijatelje, ok, tad sam već imao ovaj, udela u firmi sa ocem, tako da sam na papiru imao sve ovaj, crno na bilo da, da, da je zaista moja firma, tako da jednostavno samo su mi ono poželili srećan put i to je to. Iskreno, ja sam se začudio jer ajde, ono, apliciram za turističku vizu nakon 4 godine kao, ovaj, kao student koji odlazi tamo da radi. Znaš, ono, mislio sam da će možda posumnjati da hoću da ostanem, ali ne, zaista je prošlo 30-35 sekundi ako je trajao intervju. I nisam imao nikada nikakva onako čudna pitanja, jednostavno, bukvalno najosnovije. Koliko imam godina, šta planiram da budem, da, čime planiram da se bavim jednog dana, na kojoj sam godini, da li sam preneo koji ispit i to je to. Klasika, ono, klasika, da, ono, naj najjednostavnije sve. Ovaj, ćemo polako da pređemo na, na taj zadnji deo putovanja po Americi, taj peti put kad si išao kod prijatelji, kod, kod ovaj... Da. To je, čini mi se, bio, ne, čini mi se, decembar 2017. godine. Da. Tamo sam proveo novu godinu u Maine-u, gde sam doživeo da, da je temperatura bila minus 35, da je no, za jednu noć napadalo, ne znam, 70 cm snega. To ovde nikad nisam doživeo, ali tamo jednostavno tu hladnoću sam osetio. Toliku količinu snega i sve normalno funkcioniše. Tamo sam proveo novu godinu, tamo sam bio, pa sam opet otišao ovaj, za Vegas, gde je bilo nešto malo, mislim, toplije. Nije toplo, ali opet... Toplije, jest. Nema snega. Da, ovaj, nema snega i bilo je možda neki 15 stepeni, tako da... Sasvim prijatno, ono, mislim. Ono, skroz. Sa minus 35 na 15. Pa da, skroz, okej. Okay. Odgovara. Pa, apsolutno. Kako do sada, recimo, za svojih, recimo, nekih 4-5 godina koliko si proveo u Americi, ugrubo, naravno da nije, nije to kalendarski, nije, tako, da, ali... Nije kalendarski, da. Kažemo da da jeste. Apsolutno. Kako vidiš Amerikance, recimo, iz ove neke perspektive, tamo kako si ih upoznao i ostalo? Pa u početku mi je bilo simpatično to, te 2012. kad god uđem negde, kad god se pozdravljam sa nekim, bilo je hello, how are you? Je li tako? I pitanje uvek ide good i you i to je to. Ja sam mislio da oni zaista ovaj, pitaju neko kako je i da ih kao briga, ali nakon par dana sam shvatio da je to jedan slang koji jednostavno uz hello ide to how are you ili bez hello-a. Tako da jednostavno ovaj, brzo sam to, ovaj, da kažem, sažvakao. Jer sam zaista mislio, ono kao, neki stranac te pita kako si, meni to bilo onako malo nečuveno, ali zanimljivo, simpatično, ali on sam shvatio da je zapravo to. To mi je onako prvi onako kulturološki šok bio jednostavno kod nas. Ili se ne javiš nikome na ulici,
ili tamo se svi živi ljudi javljaju jedni drugima. Mislim, bar ovamo u Majnotu je tako bilo. To tipovanje gde se sve živo tipuje kod njih, bakšiš gde se ostavlja, kod nas nije tako. Mislim, u taksiju tamo je postojao ovaj tip box, gde ja to nisam video u Evropi nigde. Tako da, ali okej, okay, mislim, sve to normalno, mislim, to je njihovo. A kako vidim Amere? Pa Amerikanci, ljudi koji ne znaju da se oblače, znači uklapanje garderobe im je onako baš katastrofa. Tamo sam prvi put video čoveka u odelu i patikama za trčanje. Meni je to bilo ono, kako? A vidim da taj trend dolazi kod nas. Tako da, ovaj, i prvi put kad sam zapravo to, kad smo sleteli u Chicago, kad smo imali tih 18 sati slobodno, kad sam izašao iz sa aerodroma na taj glavni ovaj ulaz, kad sam video sva ta velika kola, autoput, miris Amerike, mislim, svako ko je bio može to da ovaj oseti i tako da, ali opet u Chicago kad smo izlazili sa aerodroma, trebali smo pozovemo hotel da dođu po nas, jer je to ovaj hotel je deo aerodroma, zapravo malo izmešten, ali kolima se ide. Mi kako ćemo, šta ćemo, i žena koja je radila na samom izlazu, ona iz Renjanina, tako da eto, a živi tamo 30 godina, tako mali da svet. Mi je mali svet. Tako da mi je to bilo simpatično, ona pozvala ovaj, za nas i onda rekao sam ti, Charlesa sam pozvao, kog sam upoznao 2011. Kad se doselio ovde, ja sam mu našao stan u Zrenjaninu i itd. Ovaj, onda sam njega pozvao da mi da instrukcije kako otići do centra grada i gde sam prvi put onako iskusio taj njihov metro koji je bukvalno kao u filmu, malo ide pod zemlju, malo je ovaj, iznad puta i tako ide gore dole, pošto je bila ovaj noć, tipa 1-2 ujutru je bilo. Jednostavno, baš onako sve crnci u metrovu koji spavaju, nas trojica belaca, klinci, 20-ta godina. Strašno. Mislim, onako, nije strašno, ali onako, kako da kažem, nešto što ovde nisam osetio. Kad sam izašao u centar, ovaj, bukvalno u downtown Chicago, kad sam pogledao ovaj, ka nebu, to su sve neboderi, to je ogromno, mislim, to su ogromne zgrade koje mi ovde nemamo, mislim, na Srbiju. Da. Tako ja sam prvi put tad video ovaj, zapravo šta je Amerika, taj Chicago mi onako stoji dan danas, posle 12 godina kada se rado sećam, tog prvog puta, kažem, posle sam opet išao tamo, ali jednostavno, ovaj, eto, to je onako prvo iskustvo. Ja bih se prešao još polako na neke anegdote iz Amerike, na neke tvoje priče koje si imao još po Americi tokom posla, tokom putovanja i inače po Americi. Pa ne znam šta bih konkretno mogao da izdvojim, osim što ja sam uglavnom i išao da radim na isto mesto, putovao maltene ovaj, po istim mestima, ali jednostavno, e da, kad sam ovaj, to mi onako bilo onako... da kažem, uplašio sam se. Sam sam otišao za Los Angeles, taj drugar koji živi u Vegasu nije mogao da ide sa mnom i ja otišao bukvalno ujutru i došao uveče. Kad sam prošao kroz taj njihov ovaj, hood gde su, sad ne znam da li su bili crveni ili plavi, pošto oni imaju tamo ovaj Bloods, Crips and Bloods, a baš je onako bilo, ja belac, sve crnci, onako siromašan deo grada. Ja zalutao jer me Google mapa tuda vodila. Mislim, ja nisam znao gde idem. Ja sam hteo da odem do Staples centra gde Lakers igraju ovaj, svoje utakmice kad su kući. Jednostavno morao sam prođen kroz taj deo grada. E tu mi je bilo onako da jednostavno nije mi baš bilo sve. Jedno iskreno, stojiš na semaforu, oni te gledaju. Posle kad sam googlao, ovaj, vidim da je to baš onako jedno od opasnijih delova grada. A ti onako stoješ na semaforu skroz izgubljen, kao šta znaš? Pa ne, izgubljen, znaš, ono, nema kola, sve onako, čudno je po Americi da vidiš ljude da pešače, a tamo u tom delu grada više pešaka nego kola. Tako da, ovaj, baš mi onako bilo čudno, ali opet to sam iskusio, sad znam, sad sam ono, pametniji za iskustvo, tako da sledeći put kad sam išao, sam gledao prvo gde me vodi Google mapa. Pa neke stvari, mislim, pa vidi, ja sam sutra odem tamo, na primjer, isto ne bi znao za te krajeve, pa šta, šta sam, šta ne sam, tako da ovaj, pa svaki grad nosi svoje, pa da. Pa u Vegasu, mislim, pošto sam ja baš mnogo vremena tamo proveo, severni deo grada je problematičan tamo, da, tako da se tamo noću ne ide. Tako da jednostavno svaki ovaj, megapolis u Americi nosi svoje dobre i loše strane, tako da ima svoje dobre i loše strane, tako da jednostavno to je ovaj,
ali opet, turisti kad odu, oni idu samo na par mesta po gradu, kad su u Los Angelesu, zna se šta se obilazi, kad su u Vegasu, samo drže se stripa i ne idu van stripa, ali to su mesta turističke atrakcije i destinacije, tako da ne šetaju se oni mnogo po gradu. Dišao sam navikli na kola i na... Pa, da. Meni to malo, ono, nerealno da ti zavisiš bukvalno od auta i od autoputa i od svega toga. Pa, ja ne znam, ali recimo u Chicagu taj, kako se zove, metro radi ok, tamo ima, ne znam, blue, red line, yellow line, ili kako već ide, ne sjećam se, kažem, bilo je pre dosta vremena. On te odvede do jednog dela grada, ali ti opet dalje, ajde u Chicago busevi i ovaj public transport je ok, ali recimo u Las Vegasu autobusi ne postoje gradski. Znači tamo bukvalno ili ideš Uberom, taksijem ili rentaš auto. Treća stvar ne postoji. To je bukvalno na točkovima zemlja i tako da, funkcioniše. Da, tako jednostavno. Mislim što Ameri imaju po 2-3 auto po porodici. Mislim, kogod da položi za auto, mora da ima auto. Oni sa 16 godina polažu, oni bez auta su kao bez nogu. A to dolazi i ovde, mislim, vidiš sam. Pa vidim, primjećuje se. Pa da. I što se tiče tih anegdota koje si spomenuo, imam priču tu od, to nije bilo prve godine, tamo pred kraj druge godine, pa onda treća i četvrta, kada sam unapređen za menadžera celog restorana, tada sam imao tu privilegiju da svaki celebrity koji dođe u restoran, da ja spremam hranu za njih, tako da, kao što sam spomenuo, Bushovi imaju tamo prilično veliku vikendicu i oni su jednom u dve nedelje dolaze po seafood u restoran gde sam ja radio i ja sam mogao jedini da njima spremam hranu. Ista priča je bilo i kad i Clinton bio, njega sam takođe upoznao, iako onako hteo sam da mu kažem neke stvari, ali nisam mogao jer sam ja bio ispred tog restorana. Upoznao sam čak i Quentin Tarantina, tako da onako lepo iskustvo. I da, oni kad dođu, jednostavno ja sam jedini koji je smeo da pipa tu njihovu hranu koju će oni jesti, tako da eto, to je onako da kažem, to je ono što sam bio rekao, da jednostavno svaki put kad se vraćaš na isto mesto, ti napreduješ u svakom pogledu, tako da je meni data ta stvorio sam zapravo to poverenje kod gazde da ja jednostavno mogu da radim te neke poslove koje niko drugi nije mogao. Kakva ti hrana bila u Americi? Pa u Americi generalno hrana fast food u 90% slučajeva. Prve godine u Severnoj Dakoti, te 2012. Slušaj sad ovo, ja sam otišao sa 70-ak kilograma, 72, posle 3,5 meseca, ili koliko sam bio tamo, 3-4 meseca, više se i ne sjećam. Ja se vratio sa skoro 100 kila. 90 nešto kila. Znači, to je 10 kila mesečno sam nabacio, jer sam samo jeo čizburgere, pomfrit, picu. Jer mi je prvi posao bio u Wendy'su, kao što sam rekao, i tamo smo imali nekih 7, 8, 9 dolara svaki dan da jedemo, što prekoračujemo, doplatimo. I zaista tad se za taj novac moglo kupiti 2 komba. Sada, ja mislim da ne može ni jedan kombo, to je ono kao meni. Tako da sam bukvalno bio na burgerima, čizburgerima, na Domino's pizza, jer mi je drugi posao bio Domino's pizza, koji je bio preko puta Wendy'a, tako da mi je to sve bilo tu. I tamo sam svaki dan mogao pizzu nosim kući, nebitne veličine, tako da se jelo testo i brza hrana. Ja sam trebao da, kad sam krenuo kući, imao sam odeću koju sam trebao da obučem da idem za Srbiju, a nisam mogao da uđem u nju jer je, ne znam, nosio sam farke, lup 30, 31, 32, ne znam, ono odjednom navučen do pola nogu i kraj. Tako da sam bukvalno došao kući kao Amerikanac u šorcu i atlet majci, malte ne. Bijem ženu majicu. Pa da, wife beater, da, bijem ženu i ženine. Da. Ali generalno hrana, da se nadovežem, to je bilo u Severnoj Dakoti. Što se tiče Maine-a, to je sasvim druga priča. Ima naravno fast fooda u celoj Americi, ali tamo sam jeo u 75% slučajeva morsku hranu,
jer tamo su jastuzi glavna stvar, školjke, onda sipa i te sve ovaj vrste riba koje ima gore ovaj na u severnom delu, tako da probao sam sve živo što se tiče morske hrane, iako nisam neki ljubitelj, ali jednostavno na takvom sam mestu bio gde je morska hrana glavna hrana tamo, tako da. Pa to je ta ribarska kultura tamo, oni Absolutno. Tamo žive na tome. Šta bi recimo izdvojio od jela koje su ti tamo ostali izmena, onako baš upečatljivi, koje bi sutra svima preporučio, na primjer? Pa definitivno kuvani jastog, ali kuvan jastog u morskoj vodi, znači ne u vodi iz česme, pa onda ta voda iz česme povuče tu so od, ovaj, od jastoga, jer jastog je, ne znam, 60% voda, a on živi u morskoj vodi, tako da je slan sam po sebi, nego kuvati ga u morskoj vodi da se zadrži ta slanoća i ja bih mogao opet to jesti svaki dan. Jer jednostavno mi ovde, daleko nam je more, a i da je blizu, ovde je jastog iskreno preskup, 150 eura mislim da je kilogram dole na moru kad sam bio, baš sam pitao. Tako da to je nešto što bih onako rado jeo. Takođe lignje bih izdvojio koje su tamo ovaj žive, mislim nisu smrznute kao ovde, tako da je ukus skroz drugačiji, pa onda male kozice, oni šrimpovi, postoji džambo veliki i oni mali, tako da to takođe ovaj, je zaista onako nešto što se topi u ustima i ko zaista voli hranu treba to probati ukoliko u mogućnosti. E sad, probao sam i neke stvari žive, kao što su školjke i to, nisam ljubitelj. Tako da jesam probao iz respekta prema ljudima koji su mi to ovaj, servirali, ali jednostavno neko je uživao u tome, ja iskreno nisam. Tako da više volim onako da kažem živ steak nego živu ovaj, morsku hranu, iskreno. Verujem, ja sam probao šrimp i probao sam jastoga. Kalamari nisam, ali kalamari jako lepo zamiriši kad se pravi, na primjer. Tako da stalo smo restoran preko puta nas koji se zvao, kako se zvao, bože, na Blokarandu, sad nije ni bitno. Mm-hmm. Restoran, oni svako jutro pripremali ovaj, taj kalamar i tačno osjeti cijela ulica bukvalno kao miris kalamarija. Tako da ovaj... Pa vidi, sve se to kod njih manje više ono frituje u fritezi, tako da se osjeti. E jedino, to je onako zamerka, jedinu stvar koju nisu ovaj, fritovali je taj jastog, ali sve ostalo ono, u brašno i potope, u prokuvalo ulje i to je hrana. A opet i to je na neki način fast food, ovaj, ali je neki, da kažem, zdraviji fast food u smislu nije cheeseburger, nije neki pomfrit, nego eto, fritovana morska hrana. Kakav ti je main ovako kao state, priroda, znam da tamo bude jako lepo zeleno, pogotovo na jesen kada ovaj... Jeste, pa ja sam pred leto dolazio i tada je onako sve cveta i onako bude baš onako modro zeleno, bukvalno kao ovo, ova biljka tvoja ovde. A tamo već... u toku jeseni kad krene to lišće da se suši, bukvalno je ceo state narandžast, onako crvenkasto narandžast. To treba doživeti. To je bukvalno kao kad guglamo ovaj, neke slike prirode, bukvalno tako izgleda. Bukvalno ceo main u isto vreme kreće da lišće opada, da poprima tu boju, tako da je fantazija. I nije ni čudo što ovaj, kad se ulazi iz New Hampshire u Maine, ispod Welcome to Maine i dole piše onako the way of life it should be, tako nešto. Kao način ovaj, na koji bi život zapravo trebao biti je u Maine-u. Zaista onako miran, staložen život, priroda fenomenalna, bez većih gradova, imaju ovaj, taj Portland, to je kao da kažem najveći grad, ali ne onaj Portland iz Oregona, nego je dosta Maine, manji, da, Portland u Maine-u. Tako da ovaj predivno, ko voli obalu, ko voli mirniji život je savršeno, zaista. I ko ima para. Da, to broj jedan. Mislim, vidi, postoje mesta koja su onako malo više u ovaj, kako da kažem, u kontinentu, oni su, to je sve jeftinije, što si bliže moru, to je skuplje, normalno. Tako da jednostavno je istu stvar možeš da platiš na moru, ne znam, 25-30 dolara, a ta stvar je zapravo nekih 7 kad se kupi
malo van tih turističkih destinacija. Isto nisam bio u Maine-u, kažem, volio bih da obiđem svaki state. Ovaj. Oh, to je životna želja svakog od nas koji je bio u Americi, verujem. Znam da Amerikanci imaju kao taj neki njihov, zove se Great American Road Trip, kao da ti bukvalno kreneš sa društvom ili kreneš sam ili sa partnerom, nebitno je, kreneš da obilaziš svaki state, ono, i nacionalne parkove, u kamperu ili ovako u kolima, pa budeš u hotelima, tako da to imaju, to je recimo meni kao brutalna ideja da obiđeš celu Ameriku, kroz, ne znam, par godina samo putovanja po istoj. Imam prijatelja koji je jedne godine išao severnu trasu, znači od Oregona do Maine-a, a sledeći put je išao od Kalifornije skroz do Floride sa kamperom, sa porodicom, i video sam i snimke i slike, i to je nešto što meni je sad ovaj, u malom mozgu, jer imam dve ćerkice koje su još uvek, da kažem, bebe godinu i par meseci, tako da čekam da malo porastu pa da to možda i ostvarimo jednog dana. Verujem da hoćeš, stvarno je Amerika prevelika zemlja, ljudi ne mogu shvatiti to koliko je ovde, na primjer, mislim da je Texas, samo Texas kao state je veći nego recimo Poljska. Da. A pogledaš koliko je Evropa, koliko je cijela Amerika, je. I tamo se kultura razlikuje. Tako i je. Na coastu i Midwestu i između nekom. Ma meni je fascinantna ta stvar da ti u Americi imaš plaže gde možeš da se kupaš, onda imaš planine gde možeš da skijaš, imaš nacionalne parkove, imaš pustinje, imaš vodopade, znači šta god pomisliš ti imaš, jeste to daleko, ali sve je tu u jednoj državi, tako da mi je to fascinantno, ali to je samo zato što je ogromna, mislim, ona je prostire se na tri vremenske zone o čemu pričamo. U Kaliforniji je lupam 9 sati ujutru, dok je u Maine-u 12, tako da ogromna država i puna mogućnosti, tako da jednostavno ko hoće da ide, kao što sam rekao, ne treba uopšte se dvoumi, jer jednom se živi, jednom imaš 20 neku godinu kad si na fakultetu, i to jednostavno u to vreme treba proživeti i treba treba iskusiti, mislim, to je jedno veliko životno iskustvo. Ja sam tamo dobio neke radne navike koje ne znam da li bih ovde. Nisam bio lenja ovde, ali nije neko koji je kidao. Ja sam nastavio ovde da kidam na poslovnom nivou, tako da jednostavno mislim da sam tamo te stvari naučio šta znači raditi, i to je to jednostavno. Jedno veliko da za work and travel. Ali opet da nisi napravio pun krug, da se nisi vratio kući, ne bi dobio punu širinu svega toga. Naravno. Jer ti tek ovdje imaš neki pogled, da štama otiš drugačije, pogled, vratiš se kući, tek onda vidiš zapravo koliko se sve to menja. To isto bilo, isto bilo priča i sa mnom. Ja sam otišao u Ameriku isto prvi put sa 19 godina i promenio se skroz, i ono, to je ta promjena nastala po povratku i to sve. Pa bi to aj sad da pokrenemo priču tih povrataka iz Amerike. Obično ljudi koji se vrate iz Amerike prvi, drugi, peti, 15. put, svaki put imaju problem da se naviknu na spori ritam ovde, na drugačije vreme ovde, na drugačije ljude, na drugačiju kulturu. Znači, ako jesi odrastao ovde, opet kad se vratiš posle 5 meseci iz Amerike, ti si skroz ono promenjen. Da, ovako, prvi put mi nije bio toliki problem, jer sam bio svega 3 ili 4 meseca i živeo sam uglavnom sa Srbima. I srpski sam pričao i kuvali smo srpska jela i sve to kad smo kod kuće. Ali mi je bilo šok to što, kad sam, mislim, ne mogu nazvati to šokom, jer došao sam kući, krenuo je fakultet i ono, bukvalno odem na faks, oslušam predavanja i posle toga šta? Ono, bukvalno mogao bih da radim, jer sam tamo radio dva posla i nisam imao toliko slobodnog vremena. To je jedina, da kažem, mana, ali nije mana, jednostavno, to je život ovde. Nastavio sam tamo gde sam stao pre Amerike. E, već sad drugi, treći, četvrti put sam uglavnom bio sam, jedini Srbin u kući, gde sam pričao, ne znam, 5-6 meseci engleski konstantno. To što se čuo sa društvom i s roditeljima, par puta mesečno, što sam pričao srpski. E, onda sam bukvalno došao ovde i možda 3-4 dana sam imao problem da neke reči onako da mi bukvalno izlete iz glave na prvu, ali to posle par dana bilo ok. Jedino što sam radio 100 i nešto sati nedeljno tamo, onda dođem ovde, e, tu je tada bio problem, u smislu da, čovječe, šta ću sa ovom, dugi mi dani. Znači, ono, dođem s fakulteta kući 3 popodne, čovječe, imam još, to mi pola dana. Bukvalno. Ne znam šta ću sa sobom. Gde pa onda i vozaj se tamo, idi vamo, mislim. Bukvalno,
ne znaš šta da činiš. Čekaš da ponovo dođe Amerika. Da odeš, da se vratiš u mašinu u koju nisi ni osetio da si uleteo. Koje melje. Bukvalno to, ono, kad imaš taj prelazak, ulazak u mašinu, ne vidiš da si ušao, a tek posle primetiš koliko te zapravo drži. Pa zato što to krene polako, ne radiš ti prve nedelje 100 sati, bar ja nisam, zato što kad se otvori restoran, ne radi se puno radno vreme, nema toliko turista i to je sve onako mic po mic. Ali u jednom, u piku sezone, kada je, ne znam, jul, avgust, ni ne shvatiš da radiš to i nešto sati nedeljno, ne shvatiš da si umoran, a raspada ti se telo, čak sam imao i dve povrede leđa tamo, jer jednostavno ne može, telo se toliko umori, mišići, bukvalno telo ti drhti od umora, ali opet kažem, znam ljude koji nisu toliko radili, koji su živjeli sa mnom, ali ok, poštujem to, ja znam zašto sam tamo otišao i zašto sam hteo da idem tamo, tako da ja sam taj put odabrao, ali jednostavno kad se uleti u mašinu koja melje, ne shvatiš da si samleven. Bukvalno, ja sam tako prošle godine uleteo u mašinu tek u avgustu mesecu, kad sam nagurao preko 80, 90, 100 sati, kao tad sam baš radio jako puno i ono kao, bilo mi lakše da nemam day off, jer me skroz poremeti. Znači, ako uzmem jedno jutro da sam slobodan, ja sam već ono, poremećen za sledeći dan, ne mogu da se naviknu da ustanem. Znači, ako sam naviknu da ustanem u 6:30, to mi je vreme za ustanjenje sutra i prekustar za 15 dana i za mesec dana, a ne vamo, jedan dan ustanem u 6:30, sledeći dan ustanem, ne znam, u 9, ja sam skroz raštiman i izbačen iz rutine, tako da ovaj, to mi je skroz poznato, cela ta mašina mi je. Ja sam prve godine u Severnoj Dakoti nisam radio toliko. Iskreno, radio sam nekih 40-ak sati, 20-25 sati na drugom poslu, na prvom poslu 40-ak. I tad sam imao vremena i za sebe i za sve i da se odmorim i day off sam imao. Druge godine sam, kao što sam bio rekao, 80-85 sati radio nedeljno, gde sam imao dan slobodno. Treće godine, to je druge godine u Mainu, kad se ona povreda menadžera desila, od tog momenta ja stoj neki dan nisam uopšte imao slobodan dan. A kad je trebao moment da uzmem slobodan dan, što si malo pre rekao, nisam ga uzeo jer jednostavno znam da bi mi bilo teško posle tog dana spavanje, ležanje i odmaranja da se ponovo vratim u mašinu jer znam šta me čeka. A ovako već rutina, ustajanje u 5:30, pošto mi je bio posao bukvalno na minut od kuće, u 5:30 ustajanje, od 6 smo radili, mi koji smo u kuhinji spremali hranu za ove što kuvaju, tako da jednostavno nije mi bilo potrebno. Mislim, ne kažem da nije, bilo mi je potrebno, ali mi je psihički bi mi bilo mnogo teže da se vratim u tu rutinu nakon slobodnog dana. Što i jeste na kraju se pokazalo kao istina, jer čovek se taj jedan dan ispavao sam duže i 2-3 puta u toku dana zaspim, ono, odgledam i neki film, ceo dan se čujem sa nekim iz Srbije i onda sutra znaš da te čeka ono opet ustajanje, rad od jutra do mraka. Tako u krug. Pa tako u krug. U kojim te još aspektima Amerika promenila osim toga da si navikao da puno radiš i da stvaraš neke rezultate? Pa mnogo više sam krenuo da cenim hranu ovde, jer kad sam ono prve godine dobio tih 30-ak kilograma, jer sam jeo samo fast food, a ovde sam bio u fazonu daj da jedem fast food jer mi je to cool hrana. Mnogo više sam krenuo da cenim domaću kuhinju, jer tad sam shvatio koliko je zaista zdravije i šta mi je fast food uradio, ali bože moj, mislim, tako je kako je. Druga stvar, ono što sam rekao, da je jednostavno radne navike koje sam tamo stekao, engleski koji mi se toliko poboljšao. Ja sam išao 10 godina na časove, celu srednju i deo, zapravo celu osnovnu i deo srednje škole sam išao na časove 2 ili 3 puta nedeljno, ne sjećam se. Ali naglasak i slengove koje sam tamo naučio, to nijedna škola jezika ne može da te nauči ovde, jer oni kako pričaju, onda hvataš te fraze. Ja sada me neko pita, aj mi reci neku frazu, ne znam, ne mogu iz glave ovako, ali kad pričam sa nekim, jednostavno to samo od sebe dođe. I to je nešto što ovde nikad ne bih naučio, ne bih toliko akcenat i vokabular proširio, tako da jednostavno, i što se tog dela tiče odlaska u Ameriku, treba ljudi da odu da malo i poboljšaju i jezik i taj skill neki. Što ne znači, tebi za work and travel, to je J1 program, tebi ne treba tamo jezik. Mislim, ne treba ti da bi otišao, nije uslov da odeš. Pa tamo te kad odeš, bukvalno tamo i da ne znaš ti ćeš da ga propričaš.
Tako je. Prve godine smo živjeli sa tri Tajlanđanke. One su ja ne znam kako su one dobile vizu, jer je bukvalno to je bilo, ako su znale 100 reči. I to je to. Jedna i dan danas živi, čujem se s njom, ona živi u Njujorku, ona bukvalno priča kao Amerikanka, a ja znam kako je bilo 2012. godine. Tako da da, nije potreban neki engleski na ne znam kakvom nivou, ali bukvalno tamo moraš da kreneš da pričaš, jer jednostavno niko ne priča tvojim jezikom, tako da što si rekao, propričat ćeš kad tad. To je na silu bukvalno kao moraš. Ne postoji druga opcija. Kako da odeš do, ne znam, da poručiš hranu ili da kupiš nešto, a da objasniš, jednostavno, muka natera. Ja kad kažem ljudima koji hoće da idu u work and travel, koji bi možda išli, a kao, pa ne znam zbog jezika, gledam, rekao, znaš kao, idi zato što tamo ćeš da ga propričaš i da nećeš, hoćeš, moraš. Ono, tako da skroz je taj koncept, koliko god da si učio engleski u Srbiji, koja god škola da je bila, opet to nije to kada ideš tamo. Ne, ono je prava životna škola engleskog jezika. E, pa to je to što sam ja. I životna škola, za život. Da, mislim, da, da. Definitivno iskustvo koje, ne znam, rado se sećam svih godina, iskreno. Već zaista. Mi to bude kao prvi put od, da su otišli od kuće, da su prvi put upoznali sebe u nekim momentima i kad su neispavani, kad su ranjivi, kad su ovakvi, kad su onakvi, kad putuju, kad ono prosto... Pa ja nisam imao priliku da odem. Ajde, te prve godine, 3 ili 4 mjeseca sam bio tamo. Ja nikad nisam bio toliko dugo van kuće, van svog kreveta, van porodice, van prijatelja. I nije mi bilo lako uopšte, ono, kao... da je bilo skroz ok, ravna linija, nije uopšte. Sve mi to u jednom momentu nedostaje, ali znaš da je svakim danom si bliži dolasku i to je to. A posle sam se već navikao, pa sam ostao, što sam ti rekao, da sam produživao, svaki put sam produžavao vizu, tako da jednostavno nije mi bio problem to kasnije, ali to opet dolazi iz godine u godinu, si sve stariji, sve više iskustva imaš, znaš šta te čeka. Pogotovo mene gde sam se konstantno vraćao na isto mesto, tako da bukvalno znam šta me čeka, tako da je to bio onako jedan veliki plus što se tiče Maine-a. Sad bi se još vratio na deo putovanja po Americi, to jest koje su neke lokacije koje bi ti preporučio svima da obiđu? Neke skrivene lokacije za koje možda malo ljudi zna ili niko ne zna? Da si ti vidio da bi ti nekom rekao, ej, idi tamo, to ti je proverena lokacija. Da, pa nije to ništa skriveno, jer Amerika je otkrivena cela to, ali, dobro, da. Ali recimo kanjon, Grand Canyon, to pod obavezno, to je nešto, bio sam tamo, to je nešto što se ne može opisati rečima, to mora da se vidi. Gde je priroda uradila svoje, gde te dočekaju bukvalno ono native Amerikanci ili ti Indijanci, što je meni bilo fascinantno, tako da je to onako jedan veliki onako velika destinacija gde treba otići ako si u blizini Vegasa, tu je ne znam 2 sata od Vegasa, onda gde je još Valley of Fire, to je kao dolina vatre. To je severno od Vegasa, možda nekih 45 minuta, gde se ti vozaš kao u filmovima, put ide kroz stene koje su kao da su gorele. Znači, crveno-naranđaste su boje, fantazije kako izgleda. Onda, ajde, mislim, u Los Angelesu, ajde, to svi, kogod ode, mislim, ode na plažu, na onaj, kako se zove... Da li Santa Monica? Santa Pier. Monica, da. Da, tamo. Tako da, ajde, ja volim Lakers-e, pa sam otišao da vidim Staples Center i tako neke destinacije. U New Jersey-u kad sam bio, sam video mesto gde su se ovi Evropljani, gde su došli u Ameriku. Jednostavno, što se tiče New Yorka, evo i sam imaš Empire State Building, ali opet kažem, to nisu neke stvari koje su nepoznanica. Jednostavno treba otići i obići. Ja sam bukvalno, svaki put kad sam išao u neki novi grad, kad sam prvi put išao u New York, ono, what to do and see in New York, i onda bukvalno izvlačio gde bih trebao otići i šta bi trebao obići, jer sam prvi put bio sam nekih 5-6-7 dana, tako da sam bukvalno sam istraživao grad i popeo se gore na vrh i videti New York koji je, ne znam koliko ima stanovnika, ne znam 15 miliona ili koliko već, videti ga kao na dlanu, to je zaista nešto neprocenjivo. Evo još za kraj, koja je tvoja neka poruka budućim studentima na work and travel u Americi?
par puta sam već ponovio, znači ako se neko nečka, da, ne, otići ili ne, obavezno se ode, tamo budite samo svoji, radite i verujem i Amerikanci ovaj, cene rad, pogotovo ako se neko vraća na isto mesto, može se lepo zaraditi, može se proputovati, neke stvari videti koje ovde nikad ne bismo, iskusiti takođe, tako da jednostavno treba ići, treba videti to, poboljšati svoj engleski i to je to. A plus prijateljstvo koje se sklapaju tamo su bukvalno za života. Ajde što ja sam eto, 4 puta bio tamo, 2 puta sam bio sa Srbima, 2 puta nisam, tako da sa nekim Srbima sam ovde ostao u kontaktu sa ljudima iz imao sam i ljude iz Hrvatske, imao sam ljude iz Bugarske, s kojima sam i dan danas u kontaktu, čak smo se i 2 puta videli za ovo vreme, ovaj, za ovih par godina koliko nismo bili u Americi, mislim par, već ima 6-7 godina. Dva ili 3 puta smo se videli, ja sam bio jednom u Bugarskoj, oni su ovde dolazili, tako da jedna odlična priča, pozitivna, jeste strašno biti van kuće nekoliko meseci, biti van porodice, van, kako da kažem, van nekog komfora, ali opet jedno lepo iskustvo, tako da jednostavno za života, što bi se reklo. I još jedna stvar, a to je što sam ja tek posle 2. godine shvatio, je da kad odem u Ameriku idem sa praznim koferom, bukvalno nosim osnovne stvari koje će mi tamo biti potrebne, sve ostalo možete tamo kupiti, tako da odeća je mnogo jeftinija, mnogo kvalitetnija nego ovde, patike, farmerke, majice, jakne, sve to brendirano je tamo po 4-5 puta jeftinije nego ovde, pogotovo u TJ Maxxu, u Targetu, Old Navy, tako da jednostavno treba ići praznog kofera i kupiti što više tamo stvari. I naravno, nemojte biti kao ja ovaj, 1. godine da samo ići u Vegas i to je to. Treba što više putovati. Ja sad znam neke stvari koje bih ovaj, obišao sa 33 godine, sad bih išao da vidim ovaj, nacionalne parkove, jer ih ima baš mnogo i prelepi su. A tad sam jurio za gradovima, da vidim zgrade koje, eto, okej su, treba videti, ali nije ovaj, Amerika samo grad, već i mnogo toga ima van gradova, tako da što više putovati i to je to. Ta njihova priroda je jako lepa tamo. Jeste. Ono, imaš te nacionalne parkove, što kažeš, imaš no. taj East Coast, West Coast, imaš dole jug, imaš Floridu, imaš Texas, imaš Grand Canyon, između ostalog, imaš da. I Hawaii, imaš i Aljasku, tako da skroz priroda Absolutno. Je nešto skroz drugačije. Tako što bi rekli kao treba ići u Ameriku, kako si rekao, praznog kofera i otvorenog uma. Apsolutno, da, znači samo tako i drugačije nikako. To je to, Dejane, hvala ti što si bio gost moje Amerike podcasta. Hvala tebi na pozivu.